U periodu od 26. do 28. avgusta učestvovao sam na, da kažem slobodno, prestižnom, najprestižnijem, malte ne, nezvaničnom svetskom prvenstvu u planinskom trčanju, koje se održava poslednjih 20 godina u Šamoniju. Naziv trke, odnosno cele te sportske manifestacije koje traje nedelju dana. Naziv je Ultra Trail de Mont Blanc i sam naziv označava jedan od najviših vrhova Alpi, znači Mont Blanc. I trka koju sam ja trčao proteže se oko celog masiva Mont Blanc, prolazi kroz tri zemlje, Francuska, Italija i Švajcarska, i starti i cilje u stvarno živopisnom, najljepšem gradiću Šamoniju. Tako da imao sam izuzetnu čast ove godine da predstavljam Srbiju kao jedini učesnik na ovoj trci. Do sada u tih 19 izdanja Srbiju je predstavljao veliki broj takmičara, ali do sada je samo 9 Srbina završilo tu trku, što i meni pošlo za ruku ove godine, i do sada imam najbolji rezultat od svih finišera iz Srbije. Tako da trku sam završio. Koliko je trajala trka? Moja trka je trajala 38 sati i 12 minuta. Wow. Za to vreme prešao sam 172 km. Znači, oko celog masiva, planinske rute, gde je ukupan uspon na toj stazi bio ta elevacija, kumulativni uspon iznad 10.000 metara. Znači, to određuje težinu te trase, da. Bez pauze ili sa pauzom? Pa, vidite, to su iza mene bila dve noći nespavanja, neprespavnih noći. Pauze, kratke pauze su bile na trci u vidu čekiranja na kontrolnim punktovima. To sam mislim, gde je na toj trasi bilo 15 tih kontrolnih punktova, gde su svi takmičari imali mogućnost da se osveže, da nešto pojedu, da zamene opremu koliko ima potrebe, da eto, da malo pridahnu.